Dobro večer, poštovani gledalci. Počinje Infakt televiziji Marš, naša druga informativna emisija za danas u kojoj pravimo pregled aktuelnosti iz Valjevskog kraja. Moje ime je Aleksandar Maksimović. Tokom ove emisije saznaćete više o ovim dešavanjima. Održan poslednji u nizu jednodnevnih seminara za učenike 7. i 8. razreda osnovnih škola. U Centru za kulturu počinje trodnevni festival Beatlevania. U Valjevskoj gimnaziji počela nedelja francuske kulture. Prinesnog kolova Ligi Metalac prazio Megalex. U edukativnom centru Doma zdravlja danas je održan i poslednji u nizu edukativnih seminara namenjenih učenicima 7. i 8. razreda osnovnih škola. Poslednji u nizu jednodnevnih seminara za edukatore učenike 7. i 8. razreda osnovnih škola održan je danas, a cilj je da se kroz interaktivne razgovore upoznaju sa zdravim stilovima života, nerizičnim oblicima ponašanja, a poseban akcenat je kako vide svoje zdravlje, šta je bitno da urade i unaprede ga i koje su to nove bolesti i zavisnosti. Ono možda što je novina u ovakvoj vrsti seminara jeste to što je seminar interaktivan. Dakle, po nekakvim podacima mi najbolje pamtimo ono što kažemo i što uradimo, pa po tom principu i organizovan seminar. Dakle, što više oni rade, što više oni govore, toliko su ta znanja koja steknu i koje obnove pred nama su trajnija i duže se zadržavaju i imaju veću šansu da budu primenjene u trenucima kada im je ponuđen nekakav rizični stil ili izbor. Dakle, deca aktivno učestvuju ovde, mi sa njima imamo diskusiju. Na kraju seminara imamo evaluacioni list gde su nam jako bitne informacije o tome koliko su oni zadovoljni, čime su posebno zadovoljni, i oni insistiraju na tome da su seminari ove vrste, to jesu gde oni aktivno učestvuju, daleko korisniji i poželjniji u njihovom procesu obuke i edukacije. Dosadašnje iskustva su pokazala da se sistem rada kroz interaktivne razgovore i pitanja najbolje prihvataju među mladima ovog uzrasta. Mislim da su ta školska deca i omladina jedan primer dobar odraslima i nekako su nam dali poruku da i s roditeljima treba dosta da se radi, utoliko da ih roditelji bolje čuju, bolje razumeju, shvataju oni da su vremena u kojima mi živimo zaista, da kažem, zahtevna, pre svega da su roditelji jako puno zauzeti, da kažem, sticanjem osnovnih sredstava za život, da vode računa o njima, ali prosto ta neka komunikacija međugeneracijska, deca bi želalo da se to na neki način malo podigne na veći nivo, da bolje komuniciraju unutar porodičnog sistema i da oni lakše zadovoljavaju svoje potrebe, da imaju podršku svoje porodice, naravno da je imaju, ali nekako da razumeju zbog čega, recimo, to nešto žele, ako je to vid slobodnih aktivnosti i tako dalje, i prosto da imaju poverenje u njih. Eto, to je negde, da kažem, zajednički rad u osnaživanju, a cilj je pre svega, znači, u motivaciji dece i omladine da žive zdravim stilovima života, da preveniraju sve faktore, da kažem, rizičnih ponašanja, da ne dođu u neki sukob, da kažem, izazov koje prosto negde i mlad čovek može, znači, naići u svakodnevnom životu i u druženju sa svojim vršnjacima, ali prosto da to ne ugrožava njihovo zdravlje. U rad seminara, pored Savjetovališta za mlade i patronažne službe Doma zdravlja, uključen je i Zavod za javno zdravlje. Mi prvo imamo taj timski rad, da svi zajedno radimo i na taj način pružamo prave informacije o zdravstvenoj prosvećenosti, bilo da je reč o pušenju, bilo da je reč o pravilnoj ishrani, zdravim stilovima života, i na ovaj način se družimo sa decom. Znači, ovo je seminar koji traje od 10 ujutru do 3 popodne i verujte mi, ovo je 7. škola, reakcije su odlične. Prvo što deca dobijaju prave informacije, mi imamo vremena i da ih saslušamo i da razgovaramo s njima i na taj način da upotpunimo celu tu priču, edukaciju o našem zdravlju. Svo stečeno znanje učenici koji su pohađali seminare preneće u svojim odjeljenjima, a serija seminara biće održana i za učenike osnovnih škola na seoskom području. U Centru za kulturu počinje trodnevni festival Beatlevania. Festival će trajati od 8. do 10. decembra. Idejni tvorci su Zoran Mujbegović i Slaven Batočanin.
Nakon prošlogodišnje premijerne izložbe povodom 50 godina postojanja Beatlesa, manifestacija i ove godine počinje 8. decembra na dan kada je ubijen John Lennon, ali će ovoga puta trajati 3 dana. Dopalo nam se, naišlo je na veliki odjek kako u našem gradu, tako i na strani. Pisali su i neki strani portali o tome, otišli su zanimljivi prilozi i slike. Ove godine je ideja dobila malo više od običnog okupljanja i obeležavanja, o tome će Slaven govoriti. Hoću da kažem da smo pre svega zahvaljujući Valjevskoj pivari i preduzeću Bosis i preduzeću King i uz niz još sponzora došli do toga da uspemo da organizujemo ovo dešavanje u 3 dana, koje, verujte mi, zaista neće obrukati naziv festival. Kad pogledate sam program, verujem da ste ga već dobili, katalog, bit će vam jasno da smo se ozbiljno potrudili da u 3 dana imamo ponajmanje 2 učesnika i da imamo na prvo večeri jednu izložbu sa 6 umetnika iz Valjeva. Veliko interesovanje ljudi, ali i pozivi koji su stigli iz inostranstva postakli su organizatore da organizuju veći festival od prošlogodišnjeg, pa je tako učešće uzelo čak 6 slikara. Program se održava u holu Centra za kulturu, a sve 3 večeri, pored izložbi slika, bit će organizovan i kulturno-muzički program. Ove godine smo otišli stvarno daleko. Uspeli smo da ubedimo 6 najboljih slikara Valjeva, da oslikaju 13 albuma Beatlesa, 13 albuma koji su oni izdali za svoga života, bez kompilacija raznim, i sa svakog albuma su oslikali po 2 kompozicije na svoj način, i svojim viđenjem i svojim stilom prezentovanja kako su videli, znači, svaki album od Beatlesa. Prvo veče festivala, kad bude i otvorena ujedno i izložba, nastupit će mladi klavijaturista Nikola Mirković, on će i otvoriti festival, dali smo prednost mladosti, da kažemo. Posle njega nastupa Vladimir Andrić, naš operski pevač iz Valjeva. U sklopu toga, u nastavku u stvari programa, nastupit će Valjevski pop hor. I tu će se završiti, znači, prvo veče festivala. Drugo veče preuzima Peđa Pilot sa 25 svojih prijatelja, u stvari muzičara iz Valjeva, koji će osvirati svaki od njih, da kažem, kao grupa po 3-4 kompozicije Beatlesa i na svoj način dati svoj doprinos. A posle Peđe i prijatelja nastupa Dejan Cukić, koji će ujedno i promovisati knjigu Jana Huntera o Beatlesima i uzeti učešće isto tako, znači, otpevaće 5-6 pesama uz gitaru. Treće veče bi bilo možda najzanimljivije. Nastupaju isto valjevski muzičari, da popune program do 7 sati, ali od 7 sati bi trebalo da nastupi možda jedna od najvećih grupa, tribut grupa na svetu, Bessy Beat, koja je ove godine 7 dana svirala u Liverpoolu u čuvenom Cavern klubu, i ono što možete videti na YouTube-u, mišljenje ljudi iz Liverpoola da nešto bolje u životu nisu čuli. Ja sam se potrudio, znači, da bi sklopio s njima ugovor, otišao sam u Beograd na njihov jedan koncert i stvarno ono što sam video, nisam mogao da verujem da tako dobro zvuči i originalno, i stvarno imitiraju Beatlese u originalu. Manifestaciju zajedno organizuju Centar za kulturu i Kulturno-prosvetna zajednica Valjevo. Sljedeće godine organizatori najavljuju i dolazak sina Paula McCartneya. Ulaz na 3. po redu Beatlemaniju je besplatan. A u Valjevskoj gimnaziji počela je nedelja francuske kulture. Dani francuske kulture u Valjevskoj gimnaziji počeli su u subotu 5. decembra. Tim povodom je danas na francuskom jeziku održan kulturno-umetnički program, a obraćanjem direktora škole Vojislava Andrića i zvanično je otvorena nedelja francuske kulture u Valjevskoj gimnaziji. Započela još u subotu kada smo imali jedan veoma uspešan seminar za profesore koji predaju u bilingvalnim odeljenjima francuski, odnosno nemački jezik. Mi ćemo program u okviru Dana francuske kulture nastaviti sutra. Tada ćemo imati jedan lep film. U sredu u Galeriju znamenitih uvodimo velikog francuskog matematičara, filozofa i prvog
izumitelja prve računske mašine, Bleza Paskala. U četvrtak ćemo u istoj ovoj sali, zahvaljujući našoj lektorki, imati jednu radionicu sa učenicima osnovnih škola, a u petak imamo dvostruki program. U podne će učenici 4.-5. nam prikazati francuski sport, jednu lepu prezentaciju o francuskom sportu koji je jedan od najtrofejnijih sportova znači u svetu, a uveče ćemo govoriti o vezama između francuskog, o prožimanjima između francuskog i srpskog jezika, odnosno između francuske i srpske književnosti, i u gostima ćemo imati Željku Janković, doktoranta sa Filološkog fakulteta u Beogradu. Trudit ćemo se da ovih dana, kao i 365 dana u godini, negujemo prijateljstvo sa Francuskom. Trudit ćemo se da francuski jezik bude u našoj školi prisutan kao što jeste svakoga dana i da dokažemo da u izučavanju francuskog jezika, ne samo u bilingvalnim odeljenjima, nego i u ostalim odeljenjima Valjevske gimnazije, svakog dana u svakom pogledu pomalo napreduju. Salut. Ah, salut. Ne parlez-moi en coréen. Non, je suis bien invité car je dois trouver une excuse valable. Je l'ai déjà dit la dernière fois, mais le prof m'a dit que je n'avais pas de préférence. Ben oui, mais c'est bien, voilà, c'était tout bête, c'était pas très intelligent de ta part. Oui, mais il est nul. Il ne sait pas faire la différence entre les professionnels et les privés. Nedelja francuske kulture u Valjevskoj gimnaziji se završava u petak 11. decembra promocijom francuskog sporta, a potom sledi predavanje koje počinje u 18:30 pod nazivom Francusko-srpska književna prožimanja. Film Igra u tami prikazan je u subotu 5. decembra na Velikom platnu Centra za kulturu. Valjevcima se poklonio glumac Vuk Kostić, koji se u ovom filmu našao i u ulozi producenta. A šta, meni si nešto zajebaš, brate. Ko te zajebao? Misliš da te nisam provalio, brate? Šta si provalio? Misliš da te nisam pročitao, brate, šta je? Šta si pročitao? Pa tebe, brate, ko otvorenu knjigu, brate. Kad si, brate, vidio otvorenu knjigu, majmune jedan? Znači, vređamo se. Znaš da ja nikad nisam bila na moru. Da igraš? Da. Ajde da popijemo po jednu rakiju da vidimo šta zna. Hajde, 3, 4, zare! Igra u tami je ljubavna priča motivisana pripovetkom Aska i Vuk Nobelovca Ive Andrića. Vuk u kojeg igra Viktor Savić je ogrezao u prljave poslove, trgovinu ženama, okrutan i nemilosredan, uvlači Asku Tamaru Dragičević u svoje kandže zahvaljujući dobro razrađenoj mreži seks trafikinga. Svojim blesom i lepotom Aska uspeva da u Vuku probudi ljubav, čovečnost, ali i san o estradi i boljem životu. Vuk po prvi put spoznaje ljubav koja ga iz korena menja. Ja sam prezadovoljan, znači ja sam bio od premijere u skoro svakom gradu, znači bili smo Niš, Novi Sad, Kragujevac, Čačak, Užice, Požarevac, Budva, Podgorica i namerno sam išao, mislim sad i moram kao producent, ali išao bi ovako i onako, zašto imam dosta prijatelja po tim gradovima i želim da jednostavno malo čujem publiku kako reaguju i to fenomenalno reaguju, ja sam prezadovoljan. E to sam htjela da pitam, kako reaguju i na što najviše reaguju, koje su im reakcije?
Pa reaguju na duhovite stvari zato što je film se bavi jednom veoma ozbiljnom temom. To je ta trgovina, pa posle toga droga, pa posle toga raspad porodice, pa mislim ima milion tema i ali uvek taj humor mora da olakša pošto su ti đavoli veoma duhoviti. Ljubavnu dramu režirao je Jug Radivojević, a producent je Vuk Kostić. Uloge igraju Viktor Savić, Tamara Dragičević, Vuk Kostić, Borka Tomović, Vladica Milosavljević, Nenad Nedadović, Igor Tomjanović, Mijedrag Radonjić, Srđan Maletić i drugi. A nakon reklamnog bloka pogledajte i sportski izveštaj za danas. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Novogodišnja Orion akcija. Najpovoljnija ponuda prazničnih paketa. Orion Telekom. Najviše za najmanje. Va Wireless. Najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se. 062-235-787. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Košarkaši Valjevskog Metalca savladali su Megalek sa 83-76 u srpskom derbiju 13. kola ABA Lige. Valjevski košarkaši ostvarili su veoma značajnu pobedu u 13. kolu regionalne lige savladavši na svom terenu ekipu Megaleksa sa 83-76 i tako prekinuli seriju od 3 uzastopna poraza. Ekipa Mega je dobro u utakmici imala 9 pobeda i 3 poraza, a u Valjevu je dobila samo prvu četvrtinu. Metalac prelomio utakmicu serijom 5-0 početkom drugog poluvremena kada je došao do 9 poena razlike. To je bilo podmoranje za nas da se dobije i imali smo neki određeni pritisak naš da igramo na domaćem terenu, mora da dobijem neku utakmicu
borili smo se od samog početka, nametnuli smo neki svoj ritam, borili se, ovo je jako nezgodan protivnik, jesu mladi sve, ali su puni samopouzdanja, jako je teško igrati sa njima. Ali opet, izborili smo se i sa njihovom mladošću, uspeli da ih pretrčimo i da zasluženo trijumfujemo na kraju. I nadam se da ćemo u ovom ritmu nastaviti u narednim utakmicama, se borimo i da probamo da napravimo još bolji rezultat. Čestitao bih ekipi Mege, čestitao bih treneru Milajeviću na svemu što radi sa ovako mladom ekipom, poletnom, talentovanom. Zaista igraju fantastičnu savremenu košarku i pribojavali smo se ove utakmice, znali smo kvalitete, znali smo sve, ali želja, energija i kvalitet metalca donao nam je pobedu. Teška utakmica u smislu da su ekipa Mege baš agresivna, maksimalno agresivna, imali su nam puno presrečenih pasova na izvađenje lopte, pripremili smo se za to, ali fantastično su igrali odbranu. Publika je bila naš česti igrač, utakmica teška, spuno onako, igralo se na mahove, mi se odlepimo, oni nas stignu, tako da zasluženo na kraju pobjeda i borba do zadnjeg kola za opstanak u oba ligi, definitivno. Najefikasniji metalcu bio je Dušan Kutlašica, 20 poena i 5 ukrat. Najefikasniji metalcu bio je Dušan Kutlašica, 20 poena, 5 ukradenih lopti, 3 skoka i asistencije, a dvocifreni su bili Jevtovica 16 poena i 6 skokova, Gabrica 14 poena, Malešević i Ošilosa po 11. U gostujućoj ekipi Nikolić je postigao 15, Ivanović 13, a poen Manjar Nitović. Mi znali smo kako nas utakmica očekuje, mi smo imali smo puno izgubljenih lopti, oni su to iskoristili na pametan način, kadni sa lakim poenima iz kontre. Skakali smo napada dosta, nismo radili koše, mislim da je to presudilo i mi se okrećemo sljedećim utakmicama i pokušat ćemo pobjediti. Stvarno su danas bili bolji od nas, mi jednostavno nismo neki plan koji smo imali ostvarili. Prvenstveno, čini mi se da Metalac bio agresivniji od nas, to jednostavno nije dopustivo. Pokušali smo da iskoristimo situaciju gdje oni nemaju playmakera i da ih uvedemo probleme na naš pressing, međutim, oni su to rešili lakše nego što je trebalo. Pri tom dosta smo koševa primili iz kontranapada i to prvenstveno izgubljenih lopti, gde kad izgubite loptu u prednjem polju, to jednostavno nema odbrane. A mi smo danas imali previše, 20 izgubljenih lopti, od tih je barem 10 bilo da su oni mogli 1-0 da daju koš. Tako da kad imate 12 skokova u napadu od protivničke ekipe i kad imate 20 izgubljenih lopti, 10 laganih i kada vam dva najbolje igrače štiraju 24-4 iz igre, ne možete očekujete pobjedu. Znači, nama je ostaje da treniramo jako kao što radimo i do sada, da podignemo formu i da probamo da dobijemo što više utakmica, jer ide nam sad baš težak raspored, imamo Zvezdu, Partizan u budućnosti i moramo da igramo mnogo bolje nego večeras da bi došli do pobjede u tim utakmicama. Drugi deo prvenstva nastavlja se već narednog vikenda kada će Metalac gostovati u Beogradu ekipi Partizana. Podsjećanja radi, u sezoni 2014-2015 Metalac je na kraju prvog dela sezone imao skoro od 4 pobjede i 9 poraza i bio na 12. poziciji, dok ove godine ima pobjedu više i bolji plasma za jednu poziciju. I na kraju Infakta prognoza vremena za naredne dane. U Srbiji utorak oblačno, tmurno, maglovito i prohladno, dok će nešto toplije tokom dana biti u brdsko-planinskim predelima, gde se očekuju i sunčani intervali. Vetar slab, promjenjivog pravca. Na istoku Srbije vetar pojačan, istočni, minimalna temperatura od minus 2 do 4, maksimalna dnevna od 4 do 10 stepeni. U Valjevu utorak tmurno, maglovito i prohladno, minimalna temperatura 0 stepeni, maksimalna dnevna 4. Suvo vreme zadržat će se i narednih dana.
Toliko, poštovani gledalci, u pregledu gradskih dešavanja na početku ove radne sedmice. Hvala što ste bili sa nama i danas, a preporuka je da budete i dalje na kanalu Televizije Marš. Prijatno večer.